Dobar dan. Dobar dan svima. Evo, posle dve godine, evo mene opet kod vas. Hvala organizatorima što su me pozvali ponovo. Boše, tu malo ispričao sam, pobegao iz Irana, nisam pobegao tu, nego krenule bombe i tako dalje. Šalim se malo. Evo, kažem, drago mi je da sam tu sa vama ponovo. Drago mi je da je Savez odlučio i tu knjigu koju sam ja završio upravo da distribuira vama, jer to se naravno piše i radi za trenere. Nadam se da će vam i to biti od pomoći u radu, jer mislim da ima puno stvari koje mogu da se iskoriste od mini basketa pa do seniora. I hajmo da krenemo odmah na ove stvari zbog čega smo tu, jer nemamo previše vremena. Prva tema danas za koju smo se dogovorili, specifične vežbe za defanzivne rotacije. Kada treba da pravimo neki sistem defanzivni u košarci od mlađe kategorije, od negde 12 godina pa nadalje do seniora, moramo da podelimo to na segmente kako da radimo i svaki od tih segmenta je bitan deo cele timske odbrane. Po meni prva stvar u kojoj treba da učimo, pogotovo u ovim podnebljima Balkana, ali i svuda, ali mi smo nekako malo tu i genetski za te stvari, prva stvar, pritisak na loptu. Znači, pritisak na loptu u svim fazama igre, kada kažemo pritisak na loptu i kada kažemo igračima, oni obično misle pritisak playmakera. Međutim, naravno, pritisak na loptu podrazumeva i pritisak na liniji dodavanja, kontakt igru i na low postu. Znači, u svim fazama igre mora da postoji pritisak na loptu. Druga stvar, individualna odgovornost. Jer kada krenemo, danas ćemo eto pričati malo o defanzivnim rotacijama, dosta dece idu linijom manjeg otpora i kada pričamo o defanzivnim rotacijama, kaže pa ko je meni pomogao? Ok, ajmo prvo da zaustavimo jedan na jedan. Pa onda da vidimo da li treba pomoć i kako ćemo da pomažemo dalje. Neki moj princip je da obučavam igrače od klinaca pa nadalje da budu sposobni da odbrane dva driblinga prva. Posle toga, ako ne uspeju da odbrane dva driblinga, onda možemo da uključujemo rotacije i ostale stvari. Znači, pričam generalno kao koncept. Znači, u osnovi odbrambene, izgradnje odbrambenog defanzivnog sistema je individualna odgovornost, pritisak na loptu. Sljedeća stvar koju ja volim da radim sa decom je da pomerimo loptu van sredine. Znači, ako imamo loptu, ajde jedan playmaker, nek dođe sa loptom i jedan sa loptom playmaker, samo dajte ga ovdje. Znači, znamo svi to, ne mora da bude princip, pogotovo kad pričamo o seniorima, ali znači, ako imamo loptu u sredini, u prenosu, jer kažem, ova priča defanzivnih rotacija je deo igre 5 na 5 na pola terena. Generalno, mi u košarci imamo 4 faze igre, imamo odbranu na pola terena, kontranapad, set napad i defanzivnu tranziciju. Sada nećemo pričati o defanzivnoj tranziciji, samo odbrana na pola terena. Dakle, kad se nama playmaker nalazi ovde na sredini sa loptom, zašto je ideja da ga gurnemo van sredine? Ideja je da bi znali šta je strana lopte, strana pomoći, pošto imamo naravno različita pravila u igri na strani lopte i strani pomoći. U slučaju da ne možemo uvek da gurnemo igrača na jednu od strana, u mlađim kategorijama uvek bolje da ga gurnemo na stranu slabije ruke, dovoljno je samo da napadač pomeri poziciju lopte. Ako je on ovde, nema strane lopte i strane pomoći, dovoljno da je lopta ovde, već je ovo strana lopte, ovo strana pomoći i već se drugačije postavljamo i drugačije radimo. Sljedeća stvar o kojoj pričamo je dve vrste transformacije. Znači, tranzicija iz odbrane na igraču sa loptom u odbranu na igraču bez lopte. Ako playmaker, ja redim još jedan odbrambeni igrač u drugoj boji, na njemu sam. Okreni samo majicu da je bilo lakše trenirati. Naravno, ovo se odnosi na sve pozicije od keca do petice. Znači, sljedeća faza odbrane posle te individualne odgovornosti, pritiska na loptu i guranja lopte van sredine je transformacija iz čuvanja igrača sa loptom do čuvanja igrača bez lopte. Znači, kad on meni doda loptu, samo dodaj pas, od trenutka kad je on bio odbrambeni igrač na lopti, sada postoje odbrambeni igrač bez lopte. Šta raditi? Koja je opcija? Aj, priđi malo bliže, samo da je bila zona šuta. Naravno, svi znamo da je osnovna stvar odskakanje ka lopti, ali svi znamo također da se u praksi dešavaju neke druge stvari. Šta može odbrambeni igrač da uradi kad on doda meni? Često ništa. Znači, on ako doda pas, tamo odbrambeni igrač se okrene i gleda, to ne pričamo o odbrani. Druga priča koju može da uradi, stani ti tu sa strane, je kad napadač doda loptu, da odskoči ka košu, što je opcija koja je lošija od poslednje prave varijante. Zašto? Zato što pametni igrači, kad ja odskočim kao odbrambeni igrač ovde,
on mu vrati povratni pas i onda imamo lak close-out, čitanje i napadanje. Znači, to je nešto što napad želi. S druge strane, kada odskočimo samo ka košu, nemamo nikakvu dobru poziciju da pomognemo, baci tamo, da pomognemo eventualno ako je to deo defazivnog koncepta na igraču sa loptom, jer ja odavde sam mrtav igrač, ne mogu da pomogne, veliko je rastojanje i on ima olimpijski bazen da napadne ka sredini rupu između nas dvojice. I naravno, najvažnija stvar, najbolji sistem odbrane je da se u momentu pasa, naravno dok je lopta u vazduhu, odskoči ka lopti i onda sam ja na liniji dodavanja za eventualni povratni pas, a i vizualno i fizički, ako to želim da pomažem, zatvaram eventualni prodor kroz sredini, odnosno sužavam vidno polje igrača sa loptom. Znači, sledeća faza odbrane je ta tranzicija iz čuvanja igrača sa loptom u čuvanje igrača bez lopte. Posle toga, ono što je vrlo važno i po meni, možda u današnjoj košarci, najvažnija veština odbrana, close out. Znači, situacija kontra. Stani ti sad u odbranu ovde, baci loptu meni. Transformacija iz čuvanja igrača bez lopte, ti čuvaš njega, ali tako ostaneš na strani pomoći tu, otvoreni stava koja je strana lopte, strana pomoći ili neko drugo ili treće dodavanje. I znači ova situacija, od čuvanja igrača bez lopte, prilazak ka njemu i čuvanje igrača sa loptom. To je, veština deluje prosta, međutim i kondiciono i tehnički i taktički verovatno najsloženija situacija u odbrani, a ovu situaciju imamo u svim odbrambenim sistemima. Od čovek na čoveka, zona, zona pres i u svim nivoima košarke. Od mini basketa do finala NBA ligi imamo close-out. Znači, to je nešto što ja mislim treba se vežba svaki dan, kako odbrambeno, tako i napadački, da bi učili napadača kako da čita tu situaciju. Ja ću sad samo malo preći preko nekih osnovnih stvari koje ja mislim su bitne za to, onda ćemo posle kroz situacijone vežbe da to prikažemo kako treba da se radi i šta treba da se radi. Po meni, kada baci loptu ovde, mi kao treneri moramo da definišemo šta su nam zadaci u close-outu. Ja lično mislim, evo tu su treneri top nivoa, da ako ekipa uradi jedan dobar close-out, to je dobra odbrambena ekipa. Ali ako mi u toku jedne odbrane napravimo dva uspešna close-outa i zatvorimo prodor, to su vrhunske ekipe. Tu pričamo o Fenerbahču, o Realu i ovima gore koji pobeđuju na svim nivoima. Ali šta raditi? Igrači sada, naravno svaki trener ima svoju filozofiju, ali da krećemo od onih osnovnih stvari. Zavisi da li ćete u close-outu gurati sredinu, da li ćete gurati ka čeonoj liniji, šta želite da radite, to je deo 5 na 5. Ali generalno po meni, neke prve principe u close-outu koje moramo da postavimo su koji? Šta bi ti volao kao napadaš da uradiš kad ti ja bacim pas? Šta je tebi najlakše? Da prođeš do kraja. Znači da ideš na prodor pravolinijski. Iz tog razloga, idi tamo ti budi trenera, ja ću budem napadaš, dođi čuvaj mene, a ti dodaj meni loptu. Znači, iz tog razloga, ja mislim da je prva stvar koju treba da učimo decu, da u momentu prijema lopte odbrambeni igrač se postavi na liniju prodora. Dakle, da on bude u poziciji između lopte i koša. Ako je meni lopta ovde, ovo nije dobra pozicija, jer ja mogu direktno da napadnem koš. Znači, da odbrambeni igrač u close-outu zatvori liniju prodora. Direktno da ja ne mogu, idi malo odvoj se tamo. Ako ja primim loptu, pusti me da prođem, da ja ne mogu da napravim direktan napad na koš. To je ono što mi kao treneri prvo ne želimo u close-outu. Znači, uvek imamo kontra principe za napad i za odbranu. Po meni to je nešto prvo. Neću da ulazim u 5 na 5 dalje. Šta ćemo dalje da raditi, to je prva stvar. Druga stvar, ako smo došli u poziciju između lopte i koša koji branimo, je da se šut brani. Kako branimo šut? Baci loptu meni. Ako ti dotrčavaš ka meni, ja sam dešnjak, ako on digne desnu ruku, ja sam bezobrazan šuter, ko što su svi šuteri, ja ću da šutnem. Znači, u situaciji uzmi ti loptu u napadu. Opet i tu sad imamo varijante, trenere. Neki trener baci loptu tamo, polako mu dodaje da bi ja mogao da stignem. Neki treneri žele close out sa dve ruke. Neki treneri žele sa jednom. Ja lično mislim, evo kažem, tu su iskusni treneri dugo godine, ja sam igrao neku košarku, baci ponovo loptu tamo. Ja još nisam video za 30 i kusur godine u košarci situaciju da igrač podigne ruke gore u close-outu, a da ostane nisko u stavu. To je neprirodan položaj, vrlo teško za odbranu. A sa druge strane, ako vi dignete ruke obe, izuzetno lako za njega da čita, jer može da napadne i levo i desno, ja iz ove pozicije vrlo teško mogu da se krećem bočno, što je suština odbrane od prvog koraka. Dakle, ja lično ne volim
da se close out radi sa dve ruke gore. Ima trenera, ne znam, Hubie Brown, tamo Amerika, čak u nekim situacijama sprečava šut pa izlaze ovako. Ja bih volao da vidim koji to odbrambeni igrač iz ove pozicije može da se kreće i da brani prvi korak. Znači, nije prirodno, nije logično i treba to uvek izbjegavati. Iz tog razloga, baci loptu ponovo, ja mislim da kada se dolazi u close out, da treba da se, pričam sad o individualnoj taktici, suprotstavljamo šutu, da napravimo napad na loptu bližom rukom šuterskoj ruci. Znači, ako je on dešnjak, ko što jeste, jel tako, ja i ako kasnim, evo pogledajte moja ruka ovde, on ne može loptu da digne na način na koji želi da šutira. Znači, ja kao odbrambeni igrač, jer ovo je emergency situacija, SOS, zvoni alarm, close out, ja volim ako šuter da ne šutne ovako, nek šutne ovako ili ovako, ja sam već nešto uradio. To je mnogo bolje nego da stojim ili da dignem ruke i da on šutne na način na koji želi da šutne. Znači, iz tog razloga, baci loptu ponovo, ako je dešnjak šuter, ja volim da mu napravim uprostavljanje šutu levom rukom, odnosno ako je levoruk, da napravim desnom rukom. To je individualna taktika close-outa. I treća stvar u close-outu kao pravilo, sad kažem, to može da bude i hoćete u sredinu ili ne, ja lično više volim uvijek da guram igrača ka čeonoj liniji, jer mislim da mnogo manje opcija imaju igrači, pogotovo u mlađim kategorijama, mnogo manje opcije imaju kada napadaju čeonu liniju nego kada napadaju sredinu. Uzmete situaciju sad ovu ovde, da ovde stoji, ne znam, neki post, da imamo jednog šutera tu, da imamo jednog šutera ovde, a ako on prodre u sredinu, može da šutne, može da doda tamo, može da doda tamo, može da doda meni. Pogotovo u mlađim kategorijama, ako igrač napadne čeonu liniju i ako pravovremeno izađe rotacija, pokazat ćemo vežbe, nema mnogo dijamantidisa koji mogu lagano da prebace loptu s jedne na drugu stranu, a i ako prebace, to je pas koji se mnogo lakše stiže za sledeći close-out nego situacija da se doda kratak pas kroz sredinu. Znači, kada pričamo o close-outu kao jednom od elementarnih, kao jednom od fundamenata odbrane, mislim da su to neke stvari koje se tiču individualne taktike. Naravno, na ozbiljnom nivou košarke nije isto da li izlazite u close-out s Lukasu ili veselom. Negde ćete pustiti šut, negde ćete se odmaći, to je sad deo ozbiljne taktike 5 na 5, i od 16 godina pa nadalje, da imate individualnu taktiku u odnosu na kvalitet šutera, ali ovo su neke stvari koje mislim da su bazične u obuci i od kojih treba krenuti. Jer ako vi naučite igrače da budu agresivni u close-outu, lako ćete posle reći odmakni se jedan korak, to nije šuter, rizikujem šut samo da mi ne prođe ovde ili rizikujem levorukom prodor u desno i tako dalje. Znači, za close-out kao osnovu odbrambenih veština, po meni tri stvari. Prva stvar, zatvoriti liniju prodora. Druga stvar, šut, znači napadati šut. I treća stvar, zatvoriti sredinu ako je moguće. Naravno, u varijanti da igrač probije imamo i faul kao da je odbrane, pogotovo kada ekipa nije u bonusu. Prva četiri faula bolje iskoristiti tu na prodoru nego da budu dva penala, faul koš i tako dalje. Ali to su, kažem, druge stvari. Da bismo mogli da pripremimo ekipu za defanzivne rotacije, po meni close-out je elementarna stvar. Ajmo brzinski, samo ste zagrani, momci ili nisu? Možete, momci, odmah nešto da radite ili treba 3-4 minuta da se zagrete. Ajde, 3-4 minuta dođite ovde. Daj mi čunjeve one, daj mi 4 čunja. Ajmo svi polako pa ćemo da se malo zagrejemo da možemo da radimo. Bez lopte za početak, da pripremimo noge i telo za ono što nam treba u odbrani. 4 samo čunja, bilo koja, ajde. Podelite se, kratki korner, pola igrača ovde, pola igrača kratki korner tamo. Stavi na drugu stranu ovako kako ću ja da stavim ovde. Evo ti jedan ovde produžetak lakta, jedan produžetak penala. Da bi smo mogli da igramo odbranu i close out, gde se vrlo često dešavaju i povrede. Sutra će dr. Đorđe Jelić da priča o tome. Najčešće se povrede u košarci dešavaju u aktivnostima na jednoj nozi. Znači, to su doskoci, promene pravca i u close outu kada istrčavate pa ode koleno ili ode skočni zglob. Iz tog razloga vrlo bitna je prevencija povreda kroz specifične vežbe. Niste spremni da sprintate, ali ajmo lagano da se uvodimo u to, da uradimo 5-6 opcija vežbi koje su nam priprema za vežbe defanzivne rotacije. Istrčite ovde, ajmo treneri, dođite samo da bi malo se igrali, dvojica, samo jedan nek stane ovde, jedan nek stane ovde. Odmah ih učimo i taktički. Trener digne levu ruku, baci kosku desnom tvojom, trener digne desnu levom. Da vežbamo prilazak lopti. Istrčite close out, uradite
dijagonalni stav do ovde i trčite nazad tamo. Ajmo, jedan za drugim, krenite i čitajte ruke trenera. Da se pripremimo za close out, ja ću samo brzo da prođem. Trčanje unazad tamo, trčanje unazad od čunja. Ajmo, radite samo po jednom sa svake strane, promenite stranu čim uradiš. Promeni stranu čim uradiš. Ok, ajmo, promeni stranu. Opcije koje možemo da radimo na početku treninga. Ajmo, završite s obe strane po jednom, pa idemo dalje. Ajmo, brže malo, učimo tehniku prilaska, polovinu rastojanja u close-outu trčimo u punom sprintu, zadnju, drugu polovinu, sitni koraci, glava nazad i podižemo ruku koju želimo, jer česta greška je da se krene glavom napred i da igrači ispadaju u close-outu. Znači, tehnički o tome vodimo računa. Ajmo sada, paralelni stav, licem ka sredini, paralelni stav, trčanje, paralelni stav. Paralelni stav, paralelni stav. Ukrenite se licem ka licu, to. Ajmo, paralelni stav do ovde, trčanje ovde, trčanje unazad. Prošaramo razne opcije kretanja, stav, trčanje, trčanje unazad. Ajmo sad, sprint do ovog čunja, trčanje unazad, to. Pipni čunj svaki put tamo. Teramo ih da se okrenu, da se uče, pipnite čunjeve. Teramo ih da pipnu čunjeve da bi ušli dole niže. Tako, to je dobro, ova grupa je dobra. Ajmo, ajmo dalje, ajmo dalje. Ajmo, leđima, leđima jedan ka drugom, leđima jedan ka drugom, ok, stani, menjamo vežbu. Leđima jedan ka drugom, isto bočni stav, sprint, paralelni stav. Ajmo, ajmo, kreći, spusti se niže, visoki, ajmo. Bočni stav, sprint, paralelni stav. I na taj način pripremamo noge, pripremamo primicače, odmicače za bočnu kretnju koja nam treba i u 10 minuta oni su spremni. Ajmo. Tako, tako, bravo. Ok, ajmo, posljednja vežba, samo da zavrtimo to. Sprint, bočni stav, sprint. Ajmo, ajmo, tamo malo da se uđe. Naravno, u nekoj pripremi za trening postoje rekviziti koji se, nažalost, više ne koriste. 4 minuta vijače, igrači su spremni za sve živo. Niko više to ne radi, ne znam zašto. Pre početka treninga 4 minuta vijače mogu da rade posle toga da krenu u puni sprint bez ikakvih problema. Ok, ok, dobro je, dobro je. Spremni smo da idemo dalje. Prva vežba, sad ćemo da prođemo kroz neke jednostavne vežbe 1 na 1 da bismo mogli da uđemo u defanzivnu rotaciju. Vežba koju mislim da sam pokazao na seminaru prošle godine, idi tamo u korner. Jedan trener ovde, drugi trener ovde. Ajmo, ko je najbrži u ekipi? Ko je najbrži igrač u ekipi? A? Ajmo, nek skloni čunjeve, ko je najbrži. Ajde, da iskoristimo tvoju brzinu. Ajde, skloni čunjeve za čas. Dvojica igrača, ajmo, napravite za jedan na jedan grupe. Jedna prosta vežba, ja jako volim da je radim, zato što ima mnogo stvari koje vežbamo. Ajmo, jedan igrač ovde, napadač, i jedan odbrambeni igrač ispod koša s loptom. Ajmo. Jedan napadač ovde, ajmo uzmi loptu, ti si odbrambeni tu. Podelite se odmah za jedan na jedan da prođemo po jednu vežbu. Ajmo. Stani tu ispod koša. Kako se zoveš, koč? Rade. Bacaš loptu treneru Radetu ovde i istrčavaš kod njega u close-out. Rade menja ruku, leva desna i ti biraš koju ćeš ruku da mu pokaže, čitaš trenera. Znači moramo da imamo intelektualnu stvar da razmišljamo šta. Ajmo, radi to. Izađi, baci njemu loptu, izađi u close-out kod njega. Ok, dobro, trener zadrži loptu, posle toga trener baca loptu kolegi tamo. Šta ti radiš? Rekli smo malo pre, odskačeš ka lopti, je li tako? Pas je otišao tamo, odskačeš na prvom si pasu ovde na liniji dodavanja. Uradi to lagano, stani u ovu poziciju. Ok, sledeća situacija, bacaš tamo igraču, ti sprintom ideš ovde na sredinu reketa, sad si igrač na strani pomoći, čekaš njegov prodor. Ok, sačekaj trenutak, pošto je ovo sve dirigovano. U momentu kad vidiš da je on u poziciji ovde, napadneš prodorom u levo, izađeš na ivici reketa u close-out, priprema vežba za defanzivnu rotaciju, sa dve ruke podignute ovde, pogotovo visoki, nemojte da pravite pomoć ovde. Ovde je zakucavanje i faul koš. Ja insistiram da bude ovde na ivici reketa, rotacija sa podizanjem lopte tu, izađe iz rotira tu. Ok. Sačekao si ga, baci loptu nazad treneru i sada počinjemo da igramo aktivno. Sad ti izlaziš tamo na 45 da igraš napad, sprintaš, igraš odbranu. I krećemo da igramo jedan na jedan živo od tog trenutka. Znači, tek kad dođe lopta kod tebe, idemo aktivno. Ovo je sve dirigovano, vežbamo, znači, close out, odskakanje, strana pomoći, zatvaranje prodora i onda tranzicija iz odbrane u napad i obrat. Ajmo, prođemo to samo jedno, dva puta, pa idemo dalje.
Ajmo, izađi na close out, čitaj trenera, hop, odskoči, odskoči, tako, odskoči na drugu stranu, sprintom, stop. Ovde imamo tehnički jedan problem. Vrati se ponovo ovde gde si bio. Moramo da naučimo igrače kako da se kreću. Jel si brži u stavu ili u sprintu? A? Sprintaj onda. Znači, iz situacije kada je bio na strani pomoći, kad si video da lopta, okrećeš se i sprintaš na novu poziciju. Ne krećeš se u stavu jer si spor. Suština odbrane danas, tamo kad su nas treneri maltretirali ranije, i Jadrana i društvo, bilo je ruke na leđa, pa overavaj linije. U današnjoj košarci vrlo malo imate toga. Mnogo više odbrambenih aktivnosti ide stav, sprint, stav, a ne samo stav sa rukama na leđima. Znači, te stvari treba vežbati. Close out, znači svaki put kad treba da odskočiš, sprintaj. Ovde krećeš na rotaciju, nema stava, sprint. Ok, ajmo da uradimo od početka, par puta, pripremite se, sledeća grupa tamo, još jedan par sam. Ajmo. Znači, zaletiš se, čitaj close out, odskoči, odskoči na pas, dodavanje, ajmo dalje, sprintaš, zatvori prodor, idemo, baci treneru i krećemo da igramo košarku, ajmo. Zatvori ga i igramo 1-1. Ok, ajmo još jedna grupa, samo još jedan par da prođemo ovo. Znači, neke elementarne vežbe za close out kao uvod za 1-1. Ajmo. Istrči, pročitaj trenera, hop, odskoči, testiraj dodavanje, coach, ajmo dalje, brže sprint, zatvori ruke gore, ajmo dalje, pas, idemo odbrana. I krećemo 1-1. Ok. Ajmo dalje, sledeća grupa da promenimo vežbu samo. Jednostavne vežbe close outa kao priprema za defanzivnu rotaciju. Stani ovde, ti si na strani pomoći, čuvaš njega. Dođi ti Rade da radiš umesto mene. Baciš lob pas, kreću da igraju 1-1. Ajmo, baci ponovo. Ajmo da probamo sada da primenimo ono što smo pričali. Sprint na liniju prodora, šut mu braniš bližom rukom, igrate 1-1, ne sme sredine. Ajmo, uđi u stav i kreni. Znači, jednostavne vežbe koje radimo na svim nivoima. Napadnim u sredinu, idemo dalje. Ajmo, sledeća grupa, sledeće dva igrača, samo da prođemo vežbe, nemamo vremena ovde da se držamo, ali ćemo više da radimo druge vežbe. Ista situacija, samo menjamo pozicije. Idi u korner, isto coach, stani produžetak lakta ovde, ajmo, stani, jel ga vidiš? Ako je otvori stav, podrazumeva se da igrači na strani pomoći moraju da budu u otvorenom stavu, elementarne stvari da treba bude dva koraka ispod linije dodavanja, da treba da bude, što bi rekli braći Amerikanci, pistol stance, da može da vidi jednog i drugog, i da treba da sprintaš ka njemu u situaciju o kojoj smo pričali. Šta vi kao treneri ovde sad možete da se igrate u zavisnosti od kvaliteta vaših igrača i u zavisnosti od toga koga čuvaju? Gde će da se nalazi igrač na strani pomoći? U ozbiljnoj košarci je taj close out vrlo opasan, jer danas svi krenu s jedne strane pa napadaju na drugu stranu sa nekim hammer blokovima, sa nekim leđnim blokadama i tako dalje. Međutim, ja lično volim da učim decu da budu odgovorni jedan na jedan. Dakle, ako je lopta tamo, idi tamo malo dalje, ok, ja uvek želim da mi odbrambeni igrači na strani pomoći budu sa obe noge u reketu, jer je uvek prioritet igrač sa loptom. Igrač sa loptom je taj koji je najopasniji na terenu, on je kralj ili kraljica ako je ženska košarka, on može da da koš. Ovaj još uvek ne može. Znači, ako se nalazimo na strani pomoći, neki treneri žele igrača sa obe noge, ja to volim, neki treneri žele jedna unutra, a ako je ovo neki šuter, a ovo je tamo kamenac, naravno da ćemo biti bliže šuteru ovde. Ajmo sada da probamo da budemo u reketu sa dve noge, kad trener da pas, onda idemo dalje. Ajmo. Za početak, ok, ajmo još jednom ista grupa. Za početak, kao treneri, šta radimo? Krećemo prvo sa lob dodavanjem, kad vidimo da on stiže, onda ubrzavamo i dajemo oštar pas da bi svratili vreme reakcije odbrane. Ajmo, dodaj loptu na trči. Ok, stani. Da bi vežbali uspešnu odbranu, treba i napad nešto da uradi. Kad si brži, kad primiš loptu ovako i kad kreneš da ga napadneš, ili baci loptu Rade, ili u momentu prijema kad naskočiš na loptu i kad si nategao noge da skočiš. Prva ili druga varijanta. Ajmo onda drugu svaki put. Znači, princip za napad, kad je lopta u vazduhu, kad lopta leti, naskačem na loptu.
Kad dodajem loptu, noge na podu, znači nema dodavanja i skoka, a u prijemu uvek naskačem i napadam možda i fintom tela odmah, da bi mogla da bude dobra odbrana. Ajmo još jedno. Probaj, op, naskoči, napadni ga, ajmo. Zatvori sredinu u prijemu. Ok. Ajmo dalje, sledeća situacija, close out. Ajmo dva visoka, stani ovde, idi ti u korner. Odbrana ovde, baci loptu jednu. Kako se zoveš, kouče? Kako se zoveš, izvijem? Evo, Mirko dodaje loptu, sledeća situacija. Bacaš njemu, close out, igrate 1-1. Krećeš odavde. I teramo odbranu da vežba u nekim situacijama drugačije. Ajmo. Idemo, prilazimo. Nadam se da se slažete da se ove situacije dešavaju uvek. Na svakom nivou košarke imamo ovu situaciju. Biramo pozicije u odnosu na pozicije na terenu. Sledeća situacija, Mirko ide dole u korner, ajmo sledeća dva igrača. Jedan ovde, jedan ispod koša. Ista priča, trener dodaje, prilaziš, igraš close out. Ajmo, krećemo se malo pasom sporijim, sa pasom opod, kad vidimo da dobro rade, oštar pas i metodski dižemo, napadamo da bude teža i teža vežba. Kad imamo i neke vežbe opcija, ajmo dva igrača u kornere, dođi ti u odbranu ovde. Baci loptu meni. Ajmo dva puta da odigraš sada. Igraš protiv krilnih igrača, pokušaj da vidiš gde ja bacim loptu, napadaš njega, ok, napadaš ga, mislim, odbrambeno ga napadaš, igrate jedan na jedan, kad završiš, dodaš meni loptu, ja vraćam i ideš na drugu stranu da radiš, ok. Znači, dva puta igramo, ajmo, napadni ga, igramo dva puta. Ajmo, idemo dalje, ustaj, nema problema, baci loptu, idemo dalje, ajmo, idemo dalje, napadamo close out. Ok, i još jedna vežba pre nego što krenemo u igru 2 na 2, 3 na 3, ajmo, pet igrača, dve lopte. Dođite petorice. Hajde, nema se stidite, momci. Hajde. Ajmo ovako. Dođi dvojica sa loptama ovde. Dvojica sa loptama ovde. Tamo 1-1 brani njega i ti stani sa strane tu. Po 45. 45 stepeni produžetak penala. Ovo je više vežba za spoljni igrač. Ali kad kažem spoljni, to se podrazumeva od 1 do 4. Jer i četvorka je spoljni igrač. Transformacija stalna iz napada u odbranu. Ok? Ovako krećemo da radimo. Priđi njemu 1 na 1 plus 1. Samo da pokažemo vežbu. Demarkiraj se, dodaj mu loptu. Kad si dodao loptu, vi igrate 1 na 1, ti ideš na stranu gde si dodao loptu. Ok? Igrate 1 na 1, završi lagano šta god hoćeš. Ok? Odbranbeni igrač kupi loptu, ide gore, napadač ide igra odbranu na drugu stranu. Znači, stalno idemo iz odbrane, iz napada u odbranu, iz odbrane ideš napolje gore. Ovo igrač, kad si dodao, ideš tamo na stranu gde si dodao loptu. Ok? Ajde, probamo jednom da zavrtimo to. Ajde, probamo jednom u punom intenzitetu. Ajmo, napadni ga. Ajmo, brže, idemo, pas, idemo dalje. Jedan, jedan, penješ se gore. Ideš tamo. Ajmo dalje. Odbrana, napad, ideš tamo, napad ovde. Ideš ovde. Ajmo, dodaješ, idemo, pomeri se tamo. Ajmo dalje, odbrana bace na drugu stranu, prilaziš tamo. Jedna fina vežbica, kontinuiteta 1 na 1, gde možete naravno da menjate pozicije i stalno vežbamo napad, odbrana, close out i tako dalje. Ok, ima nekih pitanja vezano za ovo što smo do sada radili? Jel nema nikakvih pitanja za ovo, je samo uvod u defanzivnoj rotaciji? Možemo dalje, dame, možemo dalje? Ok. Ajmo napravite mi, Mirko Rade, napravite mi grupe 2 na 2, 3 na 3, 4 na 4, obojite ih drugačije. Da krenemo vežbe sa 2 na 2. Ajmo. Dakle, sve one principe što smo imali pre toga, sada pokušavamo da stavimo u situaciju rotacije. Kao što smo pričali pre dve godine, kad je bila tema moja ovde donošenja odluka, ove stvari kad vežbate, ja lično uvek volim da ih kombinujem sa kontranapadom tamo. Znači, da bude stalna konverzija iz odbrane u napad i obratno. Ali sada nećemo to da radimo jer držimo se teme i nemamo vremena da budemo samo u defanzivnoj rotaciji na pola terena. Ali kada radite vežbe, defanzivna rotacija, kontranapad sa hendikepom ili bez, pa se onda vraćamo nazad. Jer ne volimo da igramo košarku samo 5 na 5, okreni zadnjicu, pet pesnica, ovo, ono, moramo da igramo nešto drugo i da učimo igrače na to. Jer košarka nam nije igra gde
radimo samo na pola terena, niti je igra da radimo samo na celo. Ali moramo, znači, stalno da šaramo, da igrače dovodimo u situaciju da stalno menjamo. Ajmo, momci. Ajmo, prva grupa, dva plava, dva bela. Mirko, dođi ovde na sredinu. Rade, stani dole ispod koša, ti si visok, ti si centar. Ajmo ovako, dva napadača, jedan produžetak penala, jedan korner. Ajmo. Krećemo uvek na low post ovde. Ja volim uvek da krenem iz tih osnovnih postavki. Baci loptu u korner, pokaži mi poziciju kada je loptu u korneru. Dajmo tamo, Mirko. Ajmo, priđi mu ti. Prvo dodavanje, jedna trećina od napadača, dve trećine od njega, ruka na liniji dodavanja. Tu je sad opet pitanje za vas, kolege, da li želimo da igramo agresivno i nogom i rukom na liniji dodavanja, da li želimo da igramo samo rukom, da li želimo da igramo pack defense. Ja lično volim bar ruka na liniji dodavanja da otežamo pas. Idemo ovako, dirigovana vežba do sledećeg trenutka. Priđimo na loptu, ne napadaš ništa, napad stoji samo, dodaj loptu tamo, priđi ti, odskoči ka lopti, još, ok, dodaj loptu treneru ovde, pokaži mi poziciju novu, ti si na prvom pasu, nećemo ovo, ovo nećemo, zatvori pas, staj, na prvom si dodavanju, stavi ruku na liniju dodavanja, tako, još bliže, ti si malo još bliže gore, Mirko će dodati meni, lopta je kod mene, Mirko dodaj meni, odskoči, ne previše duboko, bliže meni, korak dva od linije dodavanja, ok, ja dodajem treneru Radetu, ti ideš da pomažeš, spuštaj si na nivo donjeg igrača, sprintaš, moraš da vidiš dvojicu. Evo ovde ulazimo u prvi problem koji se dešava sa rotacijama. Znači, igrač na strani pomoći poslednji mora da se spusti da ima u vidnom polju poslednjeg igrača na strani pomoći. Šta će se desiti ako ti zauzmeš ovaj stav koji si zauzeo? Ne vidiš ga, je li tako? Ne vidiš ga ovde, utrči iza leđa, paso pod, završena priča. Znači, ti moraš, bez obzira koliko je to rizično kad je 2 na 2, da dođeš da u nivo njega i ti si ovde tako tu da kontrolišeš obojicu. Rade, sačekaj trenutak, ti izađi na njega, kontroliši mu malo ga otežaj, spusti se dole, vidiš jednog drugog, napad stoji i sad krećemo sa rotacijom prvom, x rotacija osnovna. Gde god da baci loptu, on ti ideš na loptu. Baci tamo, ti ideš gore, ti ideš tamo, baci tamo, vraćaš se na svod, sprihte tamo. Posle tog pasa krećemo da igramo 2 na 2. Ok? Ajde. Znači, prva elementarna vežba za spuštanje, za odskakanje dole, izlazak na liniju dodavanja sa strane pomoći. Ajmo. Ajmo lagano. Dodaj pas, odskoči. Ajmo malo življe pasu. Ajmo malo, odskači brze. Možemo da ih testiramo da vraćamo. Ajmo dalje. Spusti dole, bravo, gledaj igrača, izađi gore, hop, igramo. Ajmo. Igramo košarku. Ok. Opet, da bi vežbali dobru odbranu, treba da pričamo i napadu. Playmaker, primi gore loptu. Primio si loptu ovde, je li tako? Imaš odbranu, nemaš nikog. Je li bolje da napadneš ovu stranu ili ovu tamo? Znači, učimo i napad da raširi, da napravi dobar spacing, da bi mogli da igramo kako treba. Ajmo još jednom isto da uradimo. Promenite napad odbranu, ajde. Ajmo brže. Odskoči, testira, idemo korner, šaramo. Znači, vežbamo tranziciju iz čuvanja igrača s loptom, čuvanje bez, istrči gore, ruke gore. Idemo close out, zatvori sredinu. E sad, sledeća stvar, koju namerno nisam rekao deci, ali koju moramo da ubacimo kad krenemo sa bilo kakvim rotacijama, to je komunikacija. Bez obzira što se mi svi ovde nešto stidimo, kao šta oni Amerikanci se deru, šta oni pričaju, moramo da znamo ko ide. Jer ovde su sad dva igrača i ovde nije teško, zna se ko ide na loptu. Ali u nekim situacijama kad se napravi kajgana u odbrani i kad neko istrčava na loptu, moramo da znamo ko je na lopti, da ne budu dvojica na lopti. Ajmo, nek bude princip, svaki put kad se ko izađe na loptu da radi close out, ne kaže lopta. Ok. I šta ovde sad trenerski možemo da radimo? Jednostavna vežba, šta ćemo tamo napadački? Hoćemo hand off, hoćemo pick and roll, hoćemo preuzimanje, hoćemo pomoć, vraćanje. Biramo šta želimo napadački kao dodatak na defanzivnu rotaciju i close out koji smo imali ovde. Možemo da se igramo koliko hoćemo.
Znači, sad mi biramo opcije i kao što sam malo prepomenuo, ja uvek volim da zakačim ovde kontranapad. E sad, sledeća stvar koja nam je bitna kao deo odbrane i kao deo close out i rotacije je zagrađivanje. Znači, ne možemo da i pustimo igrače da su lenji da ne zagrađuju. Šta se dešava u 99% situacija na svim nivoima? Kaže tamo Peko, zagradi, igrači kažu yes, coach, i nikad ne zagradi. I mi izgubimo utakmicu. Final four Euroligije, poslednja 4 minuta, 9 skokova napad obe ekipe. Evo ja sam gledao utakmicu, brojao sam obe ekipe na 4 minuta do kraja 9 poseda više. To je teoretski 27 poena u igri. Ili ako igramo neku matematiku drugu, ako ovi daju 9 trojki, što nikad neće se desi, a ovi drugi odbrane pa daju 9, znači 50 poena je u opticaju. Ja lično ne bi davao poklon nekom da može 9 puta da šutira, a zato što sam lenj da ne zagradim. Jer sva deca su ovde reprezentativci talentovani. Neko je talentovan više za šut, neko za prodor, neko za čitanje. Ali ne možemo da pričamo da je neko treba da ima poseban dar od mame i tate da bi zagrađivao. Ne, treba da ima naviku i treba da ima želju. Svi su talentovani za trčanje, za odbranu, za zagrađivanje. Ne treba ništa specijalno tu da se radi na taj način. Ajmo ovako, momci. Da bi to rešili kao problem, jer mi kažemo zagradi, ajmo ovako, igramo ovu vežbu, radimo. Kad se šutne na koš, ok, ko osvoji loptu, igra 2 na 2 na drugu stranu. Znači, ako si napad, osvojio si posed, igraš 2 na 2. Teramo napad da ide na skoku napadu, teramo odbranu da zagrađuje. Ajmo. Odskoči, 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 primi, ajmo, izađi gore, ruke gore, ajmo, krećemo da igramo. Reaguj na loptu, priđi, kaži, lopta, ajmo, igramo, igramo, ko osvoji loptu, druga strana, napad, ajmo, ajmo dalje, izvedi je, primio si koš, ajde, nastavi. Isto dole, ko osvoji loptu, kontranapad na drugu stranu, ko stekne posed, druga strana, ajmo, ajmo dalje. I onda vežbamo konverziju, napad, odbrana, šta god želimo. Ok, ajmo dodajte mi, Mirko Rade, dodajte mi još po jednog belog i još jednog plavog. Nastavljamo dalje sa elementarnim vežbama 3 na 3 za defanzivnu rotaciju. Ajmo ovako ćemo da napravimo. Nek bude za početak 3 spoljna, jedan ovde, jedan centrala, jedan produžetak penala tamo. Daj loptu tamo njemu, Rade. Stani tamo u produžetak penala. I kroz ove vežbe, naravno, napadački stavljamo ih na tačke koje mi želimo zbog napadačkog spacinga. Kako to radimo? Opet, igrači su lenji, ti kažeš ovde, on umesto da stane, da se pomeri na dribling ovde, on ostane tu i kažeš šta ovaj trener davi, ovaj kreten, samo jedan metar. Jedan metar ti, jedan metar drugi, jedan metar treći, 5 metara, kraći close-out za odbranu kad petorica neće jedan korak da se pomeri. Znači, ne treba budemo lenji, moramo da ih navikavamo. Kako? Lupimo flaster, krst od flastera na tačke gde želimo. Nova sala, ne znam da će Dača da nam dozvoli, ali lupimo flastere i moraš da budeš u toj poziciji, napadački spacing, da bi mogao da napadneš kako treba, da bi close-out bio teži, jer se to dešava na utakmici. Nećemo da im damo olakšanja, nego ćemo da im damo uvek neke situacije sve teže i teže. Ovo je vežba za spoljne igrače. Idemo isto, lopta tamo. Ili ajmo, Mirko, stani u korner, Mirko. Stani u korner, skrećemo iz kornera. Podesite poziciju odnosno na loptu. Odskačemo ka lopti stalno. Lopta je kod Mirka, trenera Mirka, delo, gde si ti? Strana pomoći, ti si na drugom pasu. Sad si na drugom dodavanju, znači imaš pistol stance ovde, spreman da reaguješ. Baci pas njemu, ideš u zatvoren, ideš u zatvoren, ideš u zatvoren. Baci pas njemu, napadaš loptu, napadaš loptu. Baci pas njemu, odskači, odskači, spusti se malo niže. Dirigovano krećeš ti na prodor, izađi ti, zaustavi prodor, spusti se između dvojice i sad krećemo da igramo 3 na 3. Znači, do ovog trenutka je dirigovano, posle toga, gde god ode lopta, znači imamo samo x rotaciju vas dvojice. Baci tamo ili baci tamo, kako se zoveš? Kako se zoveš? Luka, ti ideš na loptu uvijek. Ti ideš na loptu bez obzira da je tvoj igrač. Ako Luka ode tamo, ti izađi gore. Ajde. Ajmo isto da radimo prodor, igramo, ko uhvati posed, 3 na 2, 3 na 3. Isto nazad. Vežbamo stalno jednu i drugu stvar. Ajmo.
odskoči, aktiv, lopta, lopta, kaži, lopta, lopta, kaži, lopta, ajmo, prodor, zatvori ga, hop, ajmo, trčanje, odskoči brže, gradi, gradi, ajmo, idemo, idemo, gore, gotovo, tako, odmah je uzima i napade nazad, odmah je uzima i napade nazad, ajmo, bacaj, bacaj, gde ste plavi? Evo, već smo se pogubili ko kučići u morači. Šta još, ajmo ista ekipa da bude napad odbrana. Da biste iskomplikovali situaciju, naravno, tek onda kad oni to dobro urade, da biste, ja lično ne volim, imate trenera puno, naročito američka škola, oni naprave plan treninga i vrte vežbe, 10 minuta ova vežba, 10 minuta ova, bez obzira šta, da li su pre toga radili dobro. Ja lično ne volim to. Ako ne rade dobro 2 na 1, kako će da rade 3 na 3? Znači, kad ste zadovoljni sa izvođenjem jedne vežbe, kako izvode, onda idemo gore, ali tako, kolega? To smo naučili dan. Znači, kad smo zadovoljni sa egzekucijom jedne vežbe, idemo na viši nivo. Ajmo ovako sada, momci. Rade, idi, molim te, stani ispod koša dole. Dodajemo ista vežba, samo dodajemo komplikaciju malo, da vam život bude težak. Ste lepo spavali, doručkovali, sve u redu. Igramo isto ovde. Ista vežba ovde. Ekipa bela, kad završite napad, ko šutne loptu ili ko ima, ko izgubi pas, znači ko ima zadnji posed, dolazi, baca kosku meni. I igramo 3 na 2 plus 1 dole. Onda, plavi, ista priča dole kod trenera Radeta. Ko izgubi loptu, šutne, baca kosku treneru Radetu i igramo ovako. 3 na 3 ovde sa rotacijom, 3 na 2 plus 1, 3 na 2 plus 1 i onda još dve dužine regularno 3 na 3. Znači ovde i malo oduzimamo kiseonik da bi videli da li će moći da rotiraju, da li će moći da razmišljaju i da donose odluke na pravi način kad su umorni. Svi su oni lepe lutke na zagrevanju, ali kad nema kiseonika, kad se pojavi neka cica mica u publici i kad ništa ne rade, to više dva menadžera, tri sestre, strine, devojke i to više niko ne zna šta se igra. Znači moramo na treningu da ih dovodimo u te situacije koje su teže od utakmice da bi palili sveću i molili Boga da na utakmici to ide kako treba. Jer smo pohvatali, momci, znači 3 na 3 ovde je normalno sa rotacijom ovo isto, 3 na 2 plus 1, 3 na 2 plus 1, 3 na 3, 3 na 3. Ajmo, ajmo, probamo da rotiramo. Kaži lopta svaki put. Kaži lopta, ajmo, napadni, brže, brže. Hop, ajmo, idemo, igramo, stiži, stiži. Ajmo, igramo. Ajmo dalje, stiži, kaži ja. Ajmo dalje, dođi kod mene, baci kosku, bacaj, bacaj, bacaj. Ajmo dalje. Okej, idemo dalje, pipni posed. Greška odbrana, Luka, ti si pogrešio. Okej, dobro je, ajmo dalje, ajmo, izvini, izvini, moja greška. 3 na 3, normalno sad. Prozivamo mi za početak ko je posed dok ne pohvataju sami. Evo sad, ko je pogrešio, dodavač ili ovaj ko je primio? Dodavač? Mora onda bude odgovor na trči po loptu. Ajmo dalje. Igraj sad normalno i naravno ovde sad vežbamo opet rotacije koje smo vežbali malo pre. Ok, ajmo promeni napad odbrana još jednom, pa idemo dalje. Šta je još ovde jako bitno? Kondicioni aspekt. Teško da se nekad u igri desi da imaju 6 ili 8 dužina terena da rade. Uvek bude neki faul, slobodno bacanje, nešto se desi, pa dođu malo do daha. Međutim, na treningu mi to ne smemo da im pustimo. Ima faza, naravno, kad radimo 5 na 5 i kad radimo ove stvari, kad korekcije pravimo, da, ali kad god možete, gurajte ih u opterećenje fizičko, jer u opterećenju fizičkom će mnogo teže biti, a onda imamo veću verovatnoću da na utakmici nešto pametno uradimo. Ajmo da probamo svaki close out u svih 5 dužina da bude lopta. Komunikacija. Kažite svaki put lopta, svaki put kogoda izlazi. Ajmo. Ajmo. Bacaj, bacaj, bacaj. Idemo, idemo, idemo. Idemo, pas. Prodor, prodor. Brže, stigne gore. Spuštaj dole. Ajmo, stiži, stiži, stiži. Pričaj. Ajmo dalje. Idemo dalje. Ajmo, ajmo, Luka. Idemo dalje. Pas, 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 pas. Loše je rešeno 3 na 2. Ajmo dalje. Sledeći, sledeći. Ajmo dalje. Bacaj, bacaj loptu ispred sebe. Povratni, povratni, odlično. Ajmo dalje, 3 na 3, 3 na 3, pusti loptu, 3 na 3. Evo vidite, pas na volej kad nema kiseonika. Sigurno bih da je odmoran dao normalan pas. Bacimo loptu na nogu. Zašto? Umoran.
Vrlo prosto, naš je zadatak da podižemo granicu umora i da ih teramo da reaguju na pravi način. Kaži lopta kad primiš, kad priđeš igraču s loptom. Kaži lopta, ajmo. Ajmo, zagradi, zagradi. Gde je zagrađivanje? Ok. Ako možete vi ili promeni, Mirko, kako ti hoćeš, promeni nekog ako je neku problemu. Daj mi obavezno jednog visokog sada, Mirko. Mirko, jedan visoki i napad i odbrana, da imamo jednog visokog i napad i odbrana. Ista vežba, samo menjamo pozicije, ne radimo sa tri spoljna, nego radimo sa dva spoljna i s jednim visokim igračem, što je češća situacija u igri. Jer najčešće taj visoki kasni. Ajmo dva visoka, idite na low posta ovde. Idi ti tamo u produžetak penala. Baci loptu Mirko low postu ovde. Da vidimo poziciju, da vidimo poziciju. Vidimo sve. Ovde naravno opet biramo. Šta je ovde sad nešto što učimo? I napad da bi bila efikasna odbrana. Ako on stoji kao što stoji, kako se zoveš? Balša. Balša je u dobroj odbrambenoj poziciji. Deluje da je brz ko vetar, jel jesi? Duge ruke, češe tabane, ne savija noge, sedi dole u stav, ajde. Ok, Balša. Kako se ti zoveš? Vasilije, gde ti je bolje kad je lopta tamo, gde ti je bolje da kreneš, nešto treba da radiš, ili tako? Recimo situacija ova. Uzo si Vaso loptu, doda si dole centru. I šta treba da radiš? Nešto da radiš. Bolje nego da stojiš, ili tako? Šta je lakše Balši? Ako trčiš ovde, pa te vidi, ili ako mu trčiš iza leđa. Znači, učimo napad kako da igra. Vrlo prosto. Ajmo situaciju. Uzmi loptu, Vaso. Uzmi loptu, dodaj centru. Odskoči Balša, istrči u korner, Vaso. Priđi Balša, pas. Super. Za odbranu. Kratak close out, korner. Mnogo lakša situacija za tebe da trčiš ovde nego gdje štama. Ajmo, Vaso, uradi to isto. Prvi pas, ali nemoj da otrčiš tu, nego trči na kapicu gore. Ti se pomeri tamo. Na kapicu, na kapicu. E, sad je već malo teže za tebe, jer ova igra jedan na jedan, pomažeš, duži close out. Znači, stvarajte situacije na terenu koje su teže. Učimo napad kako da igra, a na taj način i odbrani dajemo teže zadatke. Lako će odbrana da igra ako napad stoji čačka nos ili igra džepni bilijar. To nije problem. Ali ako ovaj utrči iza leđa, pa dobije flare sa druge strane, pa radi neke druge stvari, onda je mnogo teže i to moramo da napadamo. Ajmo, krećemo bez kretanja, vrati se na početnu poziciju. Lopta kreće od tebe. Bacimo loptu tamo, odskoči Balša, pokaži, ne toliko duboko. Ne smeš toliko duboko, lopta je tu. Morao budeš ovde. Ako si ovde, šta ćeš ti da uradiš? Odbrambeni ovde. Trči ovde, flash cut ka lopti, prosto ko pasu. Znači, mora budeš korak dva, ovo je opasan igrač, šuter, mora ga čuvaš. Krećemo odatle, dirigovano. Vrati loptu Vasi, odskoči svi, promeni poziciju, visoki, ajmo. Idi na low posta, idi na low posta, ne pomere se napolje. Baci loptu, pomeri poziciju, dodaj loptu tamo i sad krećemo, napadaš desnu stranu. Prodorom pomažeš, spuštaš se, pomeri se Vaso malo ovde kako treba. Od ovog trenutka igramo isto kao malo pre 3 na 3. Ok? Znači, dirigovan od ovde, ajmo samo na pola terena ovde pošto nemamo mnogo vremena. Menjajte se vi kako vi hoćete, znate vi ko je bolji, ko je umoran, ko nije. Ajmo, ajmo, dodaj, skači, odbrana odskači, kaži lopta, lopta, ajmo pomoć. Bravo, vrati nazad. Ajmo dalje. Promeni napad odbrana. Brže se spuštaj, Balša. Idi na produžetak penala, napad tamo. Ajmo, ajmo. Jednostavne vežbe, ali to su vežbe za defanzivnu rotaciju. To se dešava u igri. Ajmo dalje, napadni. Idemo dalje, stiži. Ajmo dalje, ponovo. Ponovo. Ne čujem vas, momci. Svaki put kada izađete na loptu, kaži lopta. Ajmo. Napadni direktno koš, nemoj da kružiš. Napadni direktno koš. Ok, direktno koš napadni. Direktno koš. Op, stani, stani, stani. Stani. Nećemo da idemo na pomoć tamo. Dirigovana vežba, pusti ga da napadne. Šta će ti pomoć ovde, nek šutne preko tebe. Napadni ovde. Hoću da ideš direktno ka košu, a ti ga zaustavljaj ovde. Ako ide tamo, napravi korak i vrati se nazad. Ok, nećemo, pomažemo pod lošim uglom, bez veze. Ajde. Ajmo dalje, ajmo dalje. Bacaj,
bacaj, idemo, kreni, napadni, rotacija, bravo Vaso, ajmo dalje, ajmo dalje. Ok, promeni napad odbrana. Jedan detalj ovde, možda je to previše informacija, ali uvek je bolje više nego manje u ovom slučaju. Ajmo, radite isto i kad lopta dođe do tebe tamo, kreni na prodor i stani. Ok, ajmo, Balša, gledaj kako ćeš da izrotiraš, ajmo dalje. Ajmo dalje, baci pas, baci pas, dode loptu, kreni na prodor, ok, stop. Kako namestiti ovog igrača ovde? Šta se dešava na top nivou košarke? Kreću svi da napadnu tamo sa idejom da što brže prebace loptu na drugu stranu. Kad sam ja igrao košarku pre 200 godina, nas su naravno treneri učili u ovoj situaciji da Balša kad rotira bude potpuno ispred visokog igrača, stani u poziciju u kojoj si sad. Međutim, šta se danas dešava često u ozbiljnoj košarci? Dešava se da ovaj igrač, pametan centar, kad vidi da je on tu, napravi blokadu na njemu. I sad prebaciš loptu, napravi blokadu sa kontra strane, tu. Prebaciš loptu do Vase i ovde je neki šuter koji primi loptu, namešta frizuru, izvadi češalj, ima prostora da radi šta hoće. Ja lično mislim da zbog toga pričam opet o nekom top nivou, možda seniorska reprezentacija i tako nešto, ako igrate protiv Španije, ne znam koga, koji znaju ovo da rade, da ovaj dole ne treba da bude potpuno ispred. Da on treba u situaciji kad ode lopta tamo, Balša, znači probaj da ne budeš u situaciji da on može da te zagradi. Stani ovako. Ili stani čak ovako malo, da samo on ne može da ti nabode blok u leđa. Znači probaj, bolje je ova situacija da vidiš loptu, da ne budeš tu. Ok, Vaso, ajmo tebe sada uključimo. Kad on krene na prodor, što nije prirodna kretnja, ili ajmo još dva napadača. Ajmo još jedan da bude plavi, jedan beli. Jedan plavi, jedan beli, izvini, jedan beli, jedan plavi. I tamo. Na prodor ovaj ovde, stoji tu Luka. Na prodor njegov dole, ti u korner, ti se pomeri tamo. Probaj da napraviš blokadu na njemu, ti strči u korner, ti isto odskačeš ka lopti ka sredini. Ajmo, ajmo istu vežbu da napravimo sa 4 na 4. Ajmo. Ajmo. Može, sve iz kornera, znači to je vaša priča gde ćete da namestite igrača. Odskači ka lopti, odskoči ka lopti. Ajmo dalje, prodor, prodor, hop, popuni. Ajmo dalje, gledaj visokog, stop, stop, vrati loptu Vasi. Ne možemo da vežbamo pravu odbranu ako ne vežbamo pravi napad. Mora se tučiš. Uzmi loptu. Vrlo bitan detalj u obuci visokih igrača. Šta najčešće visoki igrači rade? Pričam sad o napadu, ali kažem da bi imali dobru odbranu, moramo da imamo dobar napad. Kad je on zatvoren tamo i kad lopta krene tamo, prirodno visoki igrači prate loptu i izlazi napolje. Kao što je on sad uradio. Kako se zove? Nikola, šta si uradio? Lopta je bila tamo, zatvorio ovde i kad je dodao Vasi loptu, baci pas, prenesi pas tamo na Luku, Nikola je izašao ovde. Ne. Odbrana odskače ka lopti. Napad ide suprotnu kretnju. Znači, Niđo, baci tamo loptu na stranu. Kad si ti video da je lopta izašla iz njegovih ruku, ti ideš ovde i čekaš njega, dođeš, ti se sad vraćaš i čekaš njega da primiš. Ne možeš da dodaš pas. Evo ga tamo i primaš je ovde. Hoću da je primiš tu, a ne da je primiš tamo. Znači, gledaj, lopta ide tamo, ti ideš unutra. Ti kao visoki nadavaćeš se koševa. Gledaj, tamo Pekovića i Dubljevića šta rade. U stvari, Pekovića više ne. Na terenu. To su te stvari da ide suprotno. Lopta na jednu stranu, visoki na drugu. Probaj da uđeš Niđo ispred njega, skroz. Ne daj mu da uđe ispred tebe. Suprotni zadaci. Ajmo. Igramo sve. Igramo sve. Ajmo. Igramo sve, odskači, odskači, Luka, pomeraj se malo. Sad kad krene, beži dole, Luka, beži dole, ajmo, idemo. Tako, bravo, stop, stop. I svi da odbranu. Gde je bila? Nije. Nije bio iza, bio je s ove strane, ali tako? U ovoj situaciji Nikola bio tu, on je bio ovde. Šta treba da radiš? Tako je. Znači, moramo da ih učimo da rade kako treba. Čitaš odbranbenog igrača na tvojom kolegi. Ajde, ajde još jedno. Ajmo dalje, napadni, napadni, napadni. Ajmo napadni, napadni. Ajmo, igramo sad aktivno, igramo aktivno, ponovo. Ajmo, ajmo. Igramo sad aktivno, momci, samo ovde 4 na 4. Ajde, vrati pas ovde da bi vežbali odbranu. Ajde. Ajmo brže, ide lopta, kreći se, napadni.
reci, lopta, hop, ajmo, stiži, stiži, stiži. Idemo dalje, bravo. Ok. Sve ovo isto, sve ovo isto možemo da ubacimo opet sa pričom tamo. Ajmo opet, Rade, idi dole, molim te, ponovo. Ajmo istu priču da napravimo kao malo pre. Ova vežba, 2 puta 4 na 3 plus 1, pa 2 puta 4 na 4. Nećemo da postavimo nikakve akcije, probajte da igrate bez blokada, samo da se krećete lepo. Ajde. Ajmo. Kaži lopta svaki put odbrana. Ajmo. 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 Ajmo, idemo dalje, idemo dalje. Igra, igra, igra košarku. Ajmo. Ajmo, gradi, dođi Luka. Dođi Luka. Ajmo. Zaustavi loptu, pričaj, pričaj ko je na lopti, pričaj ko je na lopti. Evo Nikola zakasnio, strana pomoći, rotacije prva. Na prvom problemu smo stali, zabagovali, što bi rekli glinci. Ajmo, ajmo dalje, 4 na 4 regularno, vraćaj se Nikola. Pas, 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 idemo, pas. Utrči, kreći se napad, kreći se. Ajmo dalje. Opet 4 na 4. Ajmo dalje. Ok. Opet šta radi napad da bi radilo odbrana. Imali smo 6 poseda ovde. U svih 6 poseda svaki igrač kad je primio loptu prvu stvar koju radio spustio dribling. Umesto da bude pap, pas ispred sebe. Da bi mogli da vežbamo dobro odbranu moramo da učimo i napad da vežbamo kako treba. Znači trudite se, ajmo da okrenemo napad odbranu. Da napravimo ovako. Sve ovo isto radimo, ali u svim igrama preko celog terena prednja polovina nema driblinga, druga polovina dribling. Da bi ih naterali da trče više i da bi naterali rotaciju da bude brže. Ajmo, ajmo. Idemo, idemo, bacaj, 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 ajmo. Napadnik, kaži, ja, lopta, vraćaj nazad, ajmo. Ide lopta, ide lopta, ajmo, napadaj. Dođi Balša, ajmo. Pas, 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 evo ga. Bez veze dribling, Nikola ima u sredini pas na sredina igrača koji trči. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Ko je pipao tamo trenera? Napadaj koš. Kreći se. Rotacija. Odskoči Luka. Luka odskoči ka lopti. Odskoči ka lopti. Strana pomoći. Gde je? Igraj, igraj, igraj. Ajmo. Bravo. Odlično. Idemo dalje. 4 na 4. Ajmo dalje. Pas. Nema dribling. Ajmo završiti Balša. Gotovo. Tako, fin. Ok. Znači, to su vežbe konverzije koje imamo 4 na 4 gde možemo da menjamo pozicije. Naravno, stvari koje vi znate, ali probamo da gađamo specifične vežbe koje su vezane za moju temu. Idemo dalje. Sledeća vežba na 4 na 4 koja je izuzetno lepa. Mirko, stani tamo na produžetak penala. Ajmo ovako, ko je napad sad? Beli ili plavi? Ha? Plavi napad. Ajmo, raširite se plavi u 4 kornera kao za Luka, idi gore, Nikola tamo, idi tu, korner, tu. Ok. Stani ovde. Ajmo, ovako ćemo napravimo. U liniju odbrana. Odbrana u liniju, jednu ovde, licem ka onom košu tamo. Dođi Balša, dođi vam. Ovako u liniju. 1, 2, 3, 4. Jedan iza drugog. Meni se mnogo sviđa ova vežba, jer je, stani u liniju sa njim. Idemo ovako. 1, 2, 3, 4. Kako sam vas poređao, vi ste ti brojevi. Ok. Mirko, uzmi loptu, ajde ja ću samo prvi put da pokažem, pa onda ti posle radi dalje. Ja ću da kažem broj 1. Broj koji kažem, trčiš da pipneš centralni krug i vraćaš se nazad. Kogod. Vi ovde, ostali, trčimo u rotaciju da kupimo vreme dok se ovaj vrati. Ok. Šta nam je princip kod rotacije? Uvek na strani lopte moramo imati dva odbrambena igrača. Ako ja dam loptu ovde, znači moramo da imamo ovde i ovde, jedan tamo između dvojice. Razumete? I odbrambeni igrač koji trči, kao recovering defender, uvek trči na zadnjeg igrača. Ok? Ako je lopta recimo tamo, Balša dođe ovde, baci loptu tamo. Ajmo, izrotirajte na loptu, da vidimo. Ti si tu. Ok, on baca tamo loptu, ti ostaješ tu, Balša, ti se vraćaš ovde na svog. Znači, uvek trčiš na stranu pomoći, zadatak vaš da zatvorite stranu lopte, dok ona se ne vrati. I igramo posle 4 na 4. Ok? Smo spremni? Napad, probajte da rešite, nemojte na prvi pas da šutnete, to ne smete. Dodavanje ili prodor? Ok? Jel uvek možda šutneš zato što je lagano? Smo spremni? Šta je još
cilj vežbe? Šta je još zadatak u vežbi? Vas dvojica, u principu, pokrivate njih dvojicu. Vas dvojica se borite za njih dvojicu, rotirate na njih. Ok? Hm? Je li jasno? Mnogo brzo pričam ili možemo pohvatamo sve? Smo spremni? I opet pričamo ko ide na loptu, pričamo, ako recimo lopta ode u korner. Jedan od vas dvojice ide, kažite ko, ti Balša zatvaraš tamo pas, ti ostani na strani pomoći ako ide on. I onda kad se vraćaš, idemo dalje. Ok? Ajmo. Dva! Stižemo dalje, bravo. Ok, nije loš. Promeni napad odbrat. Vidite napad šta je prednost kad se dodajete. Da ste driblali, stigli bi. Pričamo i rotiramo na način na koji smo se dogovorili. Ok, spremni. Jedan. Ponovo. Ponovo. Nema problema. Greške su deo treninga. Ajmo dalje. Ajmo još jedno pravilo. Odbrana. Ne sme prodor u sredinu. Ne sme prodor u sredinu. Ako krene u sredinu, seci faul. Ok. Sva četvorica na svim pozicijama. Spremni? Jedan. Tako. Tako. Ajmo, stiži. Bravo. Ne sme sredina. Izađi gore. Ne sme sredina. Stigni, vrati se. Zagradi. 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 Ajmo ponovo, pokreni napad odbrana. Promeni napad odbrana. Ajmo. Tri. Stop. Evo greška. Moraš sad ti dole. Trojka je otišla. Ko je opasniji? Ovo je na tri poena ili ovo ispod koša? Znači, uvek mora se spustiš na nivo lopte da odskočiš dole. Ajde. Uvek prvo branimo zicer, pa onda trojku. Ok? Ajmo opet. Tri. Dole si, dole si. Tako, stiži, stiži. Ok? Ajmo dalje. Promeni napad odbrana. Ajmo sada ovo, samo dve dužine kontra napad. Ko šutne ili promaši da ne... Ok, rade tamo, Mirko, idi dole ispod tebi, baci kosku. Isto sve ovde, 4 na 3 plus 1, 4 na 3 plus 1. Ok? Spremni? 4! Ajmo dalje, ajmo Niđo, ajmo Niđo. Ti si četvorka, ideš ti do centra. Ajmo. 4! Ajmo Luka! Pričaj, pričaj! Stop! Ovo sad nije bilo pitanje rotacije, nego je pitanje greške 1 na 1 da je izgubio igrača iz vidnog polja. Stop, korekcija. Ima puno trenera koji puštaju da se igra ovako. Ja mislim da je osnovna razlika između bivše Jugoslavije trenera i ovih tamo što su prava građana i dece i igrača, što oni tamo ne smiju podviknu na igrače, ne smiju naprave korekciju. Suština našeg posla je korekcija. Ne treba da im tučemo šamare, naravno da ih bacamo u moraču kroz prozor ovde, ali moramo da pravimo korekcije. Moramo da prekinemo, jer želimo prvo pravilno izvođenje, pa tek onda intenzitet. Ajmo. Ajmo ponovo, baci. Tri. Kaži, kaži mi Luka. Ajmo dalje, pričaj, pričaj. Nađi igrača. Ajmo kontra, ajmo kontra. Ajmo dalje, bacaj, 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 sredina. Ajmo dalje, ajmo dalje. Pas, pas. Ide lopta. Ajmo rotacija. Ne sme sredina. Ne sme sredina. Priđi, priđi, priđi. Ajmo dalje. Pomoć. Ok. Ajmo još jednom pa idemo na drugu vežbu. Šta kao treneri vi naravno ovde menjate? Hoćete ovu vežbu da radite sa četiri spoljna. Hoćete raditi sa tri spoljna sa jednim unutrašnjim. Birate i od treninga do treninga šarate. Jer ja mislim da je najbolji princip kada radimo nešto da imamo princip različite vežbe za istu sposobnost. Često se dešava situacija da treneri uđu u neke priče, ja se sećam iz tog vremena kad sam igrao košarku, pa kad radimo dribling, ceo život je bilo lakat, centar, lakat, centar, i kad radimo dribling samo idemo cik-cak. Moramo da menjamo. Ne smemo da dozvolimo, čak smo ono igrali kladionicu, znali smo ponedelja kondicija, utorak ovo, sreda, 2 na 2, 3 na 3, četvrtak, 5 na 5 i dođeš na trening, livada, znaš šta će se radi, moramo da menjamo, jer svaka nova vežba je izazov za igrače. Ali, ne znači da stalno menjamo vežbe, a da menjamo principe. Znači, različite vežbe, a isti principi, da bismo mogli da napravimo automatizme koje mi želimo.
Znači, ovde menjate pozicije igrača. Ajmo još jednom ovu poziciju, pa ćemo da idemo na drugu vežbu. Spremni. Jedan. Gledaj dva igrača. Ajmo igra, ide lopta, ajmo. Odkoči ka lopti, zaustavi, ajmo. Pričaj, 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 nema sredine. Tako, fino, gradi, gradi, gradi. Ajmo kontra, tač, pipni dole u koš. Vaso, ajmo Vaso. Gledaj visoko, gledaj visoko, gledaj visoko. Evo ga visoki, umesto da ide ka lopti, on beži napolje. I onda kaže, mrze me bekovi, neće mi dodaju pas. On pobego iz Minskog polja skroz. Napadaj koš, izađi mu, što mora izađeš, to je tvoj koš. Okej, okej, ajmo dalje. Raširite se isto 4 na 4 u istu situaciju sa 4 spolja. Sljedeća vežba, klasična iz šela. Pre toga radimo uvodno dodavanja, pa promenu mesta i tako dalje. Uvodne dve vežbe. Ajmo, ide lopta. Kružite loptom, raširi se spolja. Kružite, baci loptu okolo. Ide lopta okolo, ide lopta okolo, ide lopta okolo, bacaj. Ok, bacaj. Bacaj pas. Bacaj dalje. Recimo, na moj znak kreće na prodor igrač koji dobije loptu. Ako ide on na prodor ovde, ti fintiraš i vraćaš se, pomažeš, spuštaš se dole. Ok. Ako se desi, na početku sada dajemo opcije da bi vežbali jedno i drugo. Znači, kad se dešava, slušajte dobro, odbrana. Kad se dešava prodor ka čeonoj liniji, znači ja idem ovde, idemo to i na svaki izlazni pas vraćamo se na svog igrača. Ok, osim ako ode lopta tamo, naravno ti ideš tamo. Znači, samo jedna X rotacija. A u slučaju, znači, prodor njegov, kreni ka čeonoj. Napadaš, vas odskoči, bacaj pas gde hoćeš, izbaci pas, vraćamo se na svog, odskači ka lopti, sprintamo. Znači, svaki prodor ka čeonoj liniji, pomoć i vraćanje. Ok. Svaki prodor kroz sredinu, idemo punu rotaciju. Znači, ako se desi situacija, kreni kroz sredinu. Pomozi, bacaj meni, pomozi ti sledeći, ideš ti sledeći, ti trčiš na njega. Da vežbamo jednu i drugu situaciju. Vi kao treneri birate, ali ajmo da napravimo ozbiljnu situaciju za njih da razmišljaju. Nije lako uopšte. Pogotovo u uslovima igre nije lako. U igri ćete se naravno odlučiti za plan A ili plan B. Ali ajmo u treningu da napravimo situaciju da im otežamo skroz. Ili možemo odbrana da uhvatimo to. Ajmo, ide lopta okolo, na moj znak kreće jedan igrač u prodor. Odskači, kaži lopta. Lopta, ajmo. Ajmo, pomozi, vraćaj dalje, idemo, kaži, pričaj, ja, lopta, ajmo dalje, bravo, okej, odlično, korektno. Promeni napad odbrana, bravo. Da imamo vremena, metodski šta bi trebalo da radimo. Prvo radimo opciju samo sa prodorom ka čeonoj, pa posle 10 minuta radimo 10-15 minuta opciju sa prodorom u sredinu, pa onda idemo na ovu vežbu. Ja sad, pošto nemam vremena, preskočio sam te metodske korake, zato što nam nije ovo trening, nego je pokazni trening za vas. Nemojte previše informacija, pogotovo ako pričamo da ove vežbe, ja mislim da bez problema možete raditi sa U16. Isto ima prodore i U16 kao što imaju u seniorskoj košarci. I zašto da ne? Mora ode na evropsko prvenstvo i da ne ode, igra se košarka ista, igra se pick and roll, igra se sve isto. Znači, ne preskačite metodske korake. Ajmo dalje. Idemo istu vežbu, ide lopta. Odskači i pričaj ja kad si na lopti. Ajmo, kaži lopta ili ja. Ajmo dalje. Ajmo Vaso. Pomozi, preuzmi skroz. Igramo dalje. Izrotiraj ako treba, okej. Promeni opet, napad odbrana. Napad. Ajmo da probamo, bez obzira da li sam napravio prednost, da napadnemo sa dva driblinga da bi izazvali rotaciju. Ok, kogod primi loptu, napadni dva driblinga i hoću da vidim da izrotirate. Sad nije bilo potrebe da se rotira, ali nije probio igrač. Dobro ste odreagovali. Ajmo ponovo, ide lopta. Ide lopta. Ajmo. Vraćaj, stiži, kaži, lopta, ajmo dalje, sprema za pomoć. Otvori pas, ajmo dalje. Stiži, pričaj, bravo. Sve smo lepo uradili, samo smo rekli kad je prodor u sredinu, motorna testeraj. Ako je to princip, faul je deo igre,
nismo u bonusu, pravila nam daju faulove, ako želimo to, onda ne dozvoljavamo faultu. Ok, ajmo isto još jednom, koncentrišite se, ako vas probije, ko što je tebe probio, preseci faul. Pa nek igraju ponovo 4 na 4, uradili smo dobar posao. Šta smo imali treneri ovde? Ok, dobra ekipa, čestitam trenerima, obučeni igrači, nije problem da se pokaže. Imali smo 4 ili 5 dobrih close-outa. Jeste vežba malo dirigovana, ali to je ono što želimo. Želimo da nateramo napad na ekstra pas, na grešku, na presečenu i da prođe vreme. Ja lično mislim, gledao sam dosta treninga ovih vrhunskih trenera, 90% stvari odbranbenih i ovih rotacija oni rade kroz 4 na 4. 4 na 4, sve možemo da uradimo. I pick and roll, i centrala, i bok, i steger, i flare, sve živo, a imamo veći prostor za 4 igrača. Onda kad dodamo petog, mnogo su manja trčanja, mnogo kraće rotacije i lakše ćete da spakujete u 5 na 5. Znači, mislim da je ovo jedan dobar metodski postupak kroz shell vežbe pre toga sve da prođete. Ajmo, momci, ajmo. Dobro ide, samo nastavi dalje. Ajmo. Tvoja lopta, ne treba meni. Bacaj, bacaj, ide lopta, ajmo, vrti loptu, vrti loptu, vrti loptu, vrti loptu, ajmo, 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 napadaj, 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 pomoć, ne ti iz prvog pasa, ne ti iz prvog pasa, ajmo dalje, ko pomaže, pričamo, pričamo, ajmo visoki, spuštaj tamo, ok, ok, zakuvao malo situaciju, idemo dalje. Šta je sledeća stvar metodska, da vežbamo rotacije, a da bude malo teže od ove prethodne? Ajmo iz šela da radimo samo vertikalnu kretnju posle pasa. Znači, lopta samo ide ovde. Kad si dodao, idi dole, odskoči ka lopti, hoću ti da prođeš između. Ok, odskoči vaso da on može da prođe između, izađi napolje. Sve isto, znači ne ide lopta u korner, samo dodajete pasove ovde, na moj znak krećemo da igramo. Ista priča kao do sada. Sva ista pravila, samo smo malo napravili kajganu pre nego što krećemo da igramo. Ok, sve isto, samo dodajemo i kretnju igrača pre nego što prime loptu. Ajmo. Ajmo, ajmo, idi dole, odskoči, stani, stani. Prođi između. Ne, ne, nema preuzimanja. Odskočiš, on prođe između. Ti odskoči. Šta vežbamo, treneri? Malo pre smo počeli sa pričom. Pozicija na strani lopte, bacanje, odskakanje od lopte. Pratim, idem. Prolaz između, strana pomoći, bolje da prođe između nego da ide krl da ga prati, ili kraća putanja. Či vežbamo odskakanje, periferni vid, pozicioniranje na promenu posjeda lopte, close out, defanzivne rotacije. Znači, mnogo stvari, naravno. Ajmo, ajmo, odskoči, odskoči, odskoči ka lopti, vist, korner, odskoči ka lopti, Niđo. Niđo, stani, stani, stani. Vrati se ponovno. Niđo, nisi odreagovao kad je lopta otišla. Lopta je bila ovde, ti si u tom stavu, idi malo bliže dole. Kad je lopta otišla tamo, ti si već trebalo već da budeš tu. To ti je kraća putanja, trčanja, nego da ideš tamo. Jedan detalj ovde koji verovatno svi znate, ali mislim moje da kažem, pošto predajem ovde. Kad krene, onda pravi ovde, izađi gore, izađi ovde. Znači, česta greška da igrač koji ide, Nikola u ovom slučaju, da on ide ka igraču ovde. Ne, on ide ka liniji dodavanja. Znači, Niđo, ti kad je lopta tamo, baci loptu Luki, vrati se nazad, ja ću da igram umjesto tebe, idi gore od početka. Samo polako dodaj pas Luka da bi ja mogao stignuti. Znači, ja kad izlazim odavde, odskoči Vaso, ja ovde ne idem ka njemu, nego idem ka liniji dodavanja. Znači, ne idem tu. Zašto? Jer ovaj će da prođe, Luka će da napadne prodorom umeđu vremenu ako ja se zalepim za ovoga. Znači, uvek nam je Luka prioritet. Bog na terenu, igrač sa loptom. Prvo njega branimo, a onda imamo drugog, trećeg, četvrtog i petog. Ok, znači odskači, Nikola, isto ti, kad je lopta ovde, nije dobra pozicija, odskoči kad je lopta ovde, ajmo, ajmo Luka, ide lopta, ide lopta, ide lopta, odskači. Priča, ja, ajmo Luka, tako, tako, ajmo dalje, ajmo dalje, ajmo dalje. Igramo, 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 ajmo dalje, ajmo dalje. Gradi, ok. Znači, opcije koje mogu ovde da budu, treneri. Donja blokada, sad je bila samo promjena mesta bez blokade. Donja blokada, leđna blokada, flare blokada. Igrač koji primi loptu na centru da nadribla u korner, pa da izrotiramo svi za po jedno mesto, pa na znak trenera idemo na prodor. To su sve stvari koje vi znate, ali naravno, moje kažem da ponovim i da radimo na taj način dalje. Ajmo ovako sada, sledeći sistem gde opet imamo vežbu za defanzivnu rotaciju. Ajmo plavi, ovako, stani
ti si playmaker, a? Ajmo ovde, playmaker, tamo ostani, ti si sada trojka, četvorka, neka. Ninja, ti si centar, a? Stani tu, idi tamo vaso sa strane. Krećemo sa Lukom ispod koša, visoki, kako se zoveš? Đorđe, idi na centar. Dođi ovde. Stani na niskog posta. Jedna fina vežba za, na 5 na 5, gde možemo napravimo razne opcije. Baci loptu dole ispod koša odbrambenom igraču. Odbrambeni igrač, krećemo dirigovan ovako. Odbrambeni igrač, Luka, baciš loptu i strčavaš u close-out kod njemu, odmah odskačemo ka lopti svi. Primio si, ne napadaš, daješ tamo. I sad krećemo defanzivnu rotaciju. Trčiš, trčiš, Đole, vraćaš se ovde ispred. Od trenutka kad ti primiš, trčiš ovde, čuvaš njega. Od trenutka kad ti primiš, igramo košarku. Okej? Igramo sve, zatvori sredinu. Zatvori sredinu, Balša. Pošto si ti donji ovde na ovaj prodor, gledaj ti da izađeš ako on krede ka čeonoj. A? Ako stignete, ajmo za sad, nemoj da se zamenite. Okej? Je li jasno? Budi spreman, čim ti da pas, ideš dalje. Ajmo, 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 krećemo, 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 istrči. Ajmo, zakasnio Balša. Tako, zatvori. Ajmo dalje, ustaj, ustaj, idemo, sledeći. Ajmo Balša. Stop. Sve u redu. Pomogao ti Balša, pomozi ti njemu, idi zagradi vasu. Ajde. Ajmo ponovo. Ajmo ponovo. Pričajte svaki put ko izlazi na loptu. Balša, brz si, ali si zakasnio u odluci jednu sekundu. Okej, ili jeste? Si primetio? Ajde. Ajmo. Ajmo, krećemo. Ajmo, trči, close out, nema sredine. A idemo dalje, idemo, igramo. Okej, ajmo dalje, ponovo. Neko ostane isti, hoćemo se zamenimo. Si umoran, Đole. Ajmo još jedno. Dodaš odmah pas i igramo košarku. Ajmo. Ajmo dalje. Ajmo Luka. Ajmo Luka. Ajmo Luka. Zatvori sredinu. Stop. Šta smo rekli ako je prodor u sredinu? Motorna testera. Ajmo ponovo. Ako je to princip, samo malo nemoj da lupate dole. Deca danas sva traže prava, a niko neće nikakvu obavezu prihvatiti. Tata direktor, majka zgodna, lepa, ako smo rekli prodor u sredinu, faul, napravi faul. Nećeš faul, sedi na klupu. Moramo da imamo pravila, pogotovo sa klincima, krećemo odatle, jer ako nemamo pravila, ne možemo da vodimo ekipu. Pravila ponašanja, dolaska na trening i naravno pravila u igri, ako sada pričamo ovde. I onda kad imamo pravila, onda je vrlo čista situacija kako se ponašamo. Znači, ne kažnjavam ja tamo Luku, Vasu ili bilo koga, nego kažnjavam osobu A koja ne radi ono što mi kao treneri smo dali kao princip. Vrlo lako za sređivanje. I onda nema mene mrzi trener, ovaj dao pare, ovaj lepši od mene, pa igra više. Okej, jel možemo to da svarimo tu priču? Ne sme prodor u sredinu, ako se desi, sečemo faulu. Ajmo još jedno. Stigni ranije. Okej, promeni napad odbrana. Promeni napad odbrana. Ajmo ovako sada da napravimo. Stanite u istu poziciju, idi ti sada ovde, a visoki igrač ti dođi ovde. Idi ti čuva njega. Niđo, ti si tamo poslednji, kasniš. Naravno da na treningu menjate igrače koji su tamo u hendikepu, koji je recovering defender. Ali najčešće se u igri dešava da su to visoki. Jer tako, jer puno puta češće visoki ostanu tamo u napadu i oni su poslednji koji se vraćaju. Znači, generalno, od 10 puta, bar 6 puta stavite nekog visokog da kasni. Jer se češće dešava da visoki poslednji dolaze u odbranu nego ovi drugi. Ajmo ovako sada. Odmah smo kreirali, stavio sam ispod koša visokog. Znači, u situaciji kad si primio loptu Luka, igraš 1-1. Sprintaj, popuni, Niđo za njega. Nemoj ti da trčiš, hoću njega da trči. On je bliži, njemu je kraće trčaj. Da bi malo dali vremena, ajmo izrolaj mu loptu na pod dole. Izrola je i trči u close out, trčiš korner, Niđo na Balšu tamo na stranu pomoći. Ajmo, ajmo, krećemo da igramo 1-1. Ajmo. Ajmo dalje, okej, okay. ajmo još jednom. Opet, treneri, naravno da nije ovo video igrica, da ne možemo sve da im da radimo, da ne mogu, niti treba da rade šta hoće. Ja lično mislim da treba poštujemo princip da u odbrani, ovo što vežbamo sada, odbrana, tu nema nikakvih izuzetaka. To mora budu pravila. Rigorozna pravila. A u napadu imamo principe
i u okviru tih principa ih puštamo da oni reaguju. Luka, na koju si stranu napao? Koliko imaš igrača na levoj, koliko imaš na desnoj? A? Znači, na levo ima dva igrača, gužva, na desno ima jednog, nije gužva. Terajte ga uvek. Šta je lakše, Luka? Kome je lakše da izrotira? Ovima ovde gde su dvojici ili tamo? Znači, ako je njemu lakše tamo, ti kao napad radiš suprotno. Uvek suprotna pravila napad odbrana. Ajmo. Ajmo, istrči odmah, rolaj, ajmo brže, priđi mu, igramo, stižemo, tako. Ok, bravo. Ajmo dalje, promeni napad odbrana. Promeni napad odbrana. Đole, idi opet tamo. Daj loptu visokom. Sad idemo ovu varijantu. Dodaš loptu njemu, dodaš loptu Vasi, probamo da gurnemo na Nikolu, da iskreiramo odmah mis meč ovde. Đole, kao visoki, vraćaš se ovde, a ti kad si izaš ovde, ideš na njega. Uvek skraćujemo rotaciju. Ok, znači baciš tamo na centralu, dodaj loptu, dodaj i strči. Ok, ostani tu, baci Vasi. Ovde vežbamo, naravno mali i veliki. Ajmo da probamo u front, da uđemo Luka. Ajmo da uđemo u front, odbranu, sedimo na noge, guraj ga ispod koša. Đole, vrati se pošto ti je bliže, popuni leđa ako ide lop pas ovde. Ok, jasno, pusti samo taj pas prvi. Ajmo. Znači, ista vežba, opcije da igramo na strani. Ajmo. Ajmo, igramo košarku, igramo košarku. I gledajte koliko imamo. Imamo tri mis meča imamo. Centrala, low post i tamo u korneru. Vi kreirate, vi se igrate šta hoćete i kako ćete napraviti. Ajmo još jedno, momci. Probaj da pogodimo Nikolu, napad. Gađamo Nikolu jer je mis meč. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajmo dalje, gledaj, gledaj Nikolu. Idemo dalje, idemo dalje. Idemo dalje. Idemo dalje, zatvori sredinu. Box out, gradi, gradi, gradi. Ok, bravo. Promeni napad, odbrana, ajmo još jedno. Ajmo još jedno. Ajmo, ajmo momci. Ajmo momci. Idemo ispred, front, front, front. Gledaj visokog. Ajmo dalje. Gledaj visoko, kreći se napad. Ok, dobro. Opet promeni napad odbranu. I četvrta opcija u ovoj vežbi, kad hoćemo da igramo rotaciju na prodoru bobeka. Šta ćemo raditi sada? Vaso. Isti početak vežbe, momci. Isti početak vežbe u momentu kad lopta ode kod tebe, kako se zoveš? Haris. Haris daje pas na Vasu. Kako je Vasa primio, beži Niđo na drugu stranu, igra 1-1. Ti si kralj. A nemoj da, kad ti kažem igra 1-1, nemoj da dodaješ. Hoću da igraš za koš. Ajmo. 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 Igre Vasu. Spreman da se vratiš, izrotiraj, pričaj. Ok, ajmo dalje. Ajmo dalje. Promeni napad odbrana, isto. Znači, u okviru iste vežbe, zašto je bitno, samo trenutak, momci. Zašto je bitno da u okviru iste vežbe imamo više opcija? Kao što vidite, sa jednom rečenicom promenimo zahtev, ne gubimo vreme na treningu. Jer ako na treningu dajete 10 vežbi koje su potpuno različite jedna od druge, dok vi namestite igrače, dok kažete 4 kornera, 2 lopte, na pola terena, tamo, vamo, izgubite 10 minuta na svakom treningu na to. Pogotovo sa decom. Dok vi namestite klince i onda je bolja varijanta da imate u okviru istog rasporeda više opcija. Ja lično recimo igram se nekad sebi, pravim mentalnu gimnastiku, pa napravim trening bez obzira sa kojom selekcijom, U16, U18, U20, da mi sve vežbe počinju s 4 kornera. I onda svaki put kad kažem početna pozicija, oni kreću s 4 kornera i onda imamo varijantu da brže ide, da teče trening i sa dve rečenice postavite zahtev i ne gubite vreme. Ako pogledate u jednom treningu od sat i po, sigurno 10 minuta potrošite na dođi, donesi, pa još date pauzu za vodu, ovaj baci horog, šutne, pa jedna lopta tamo, jedna ovde, jedna u morači, dok se skupe lopte za sledeću vežbu, prođe 3-4 minuta. I tako puta 5, nije 3-4 minuta, ali prođe minut. 7 vežbi, 7 minuta. Bolje 7 minuta da šutiraju ili da radite korekcije nego da idemo po loptu. Ajmo još jednom ovo, pa idemo još na jednu vežbu i gotovi smo. Ajmo, ajmo. Dodaj, napadaj, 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 beži na drugu stranu. Igra 1-1, pomoć. Vraćaj, rotacija, pričaj, pričaj, nema sredine. Pričaj, ide lopta, pomozi. Tako, ajmo dalje.
Nema sredine, gradi, gradi. Ok, nije loše, nije loše, odlično, pohvatali smo. Još jednu vežbu i tamo smo u vremenu. Je li tako? Krenuli smo i u 11.15 završamo. Sad ti... 5 minuta, ok. Jedna vežba koja je dobra vežba kao priprema za udvajanje. Ajmo ovako, ko je napad? Hoćeš da igraš napad ili odbranu? Šta hoćeš? Napad ili odbranu? Onda igraj napad, pošto si dobar. Stani tu, stani tu, stani ovde na, u krug, napad, beli. Produžetak penala, produžetak penala, produžetak penala, produžetak penala tamo. Produžetak penala ovde. Idi na centralni krug, Balša. Jedna vežba koja je na početku teška, ali kad se uđe u ritam može lepo da ide. Isto je priprema za defanzivnu rotaciju i priprema za udvajanje. Da li udvajanje u zonskom presigu, da li udvajanje u pick and rollu, koje god udvajanje. Ajmo ovako, baci meni loptu Balša. Ne napadamo koš, napad. Ne pomerate se. Ne smete se pomerati. Stanite između dva igrača, odbrambeni igrači. Dođi ovde. Dođi ovde između njih dvojice, idi vasu između njih dvojice, idi tamo niču između njih. Ok, idemo ovako. Znači, napad, ne smete da se krećete. Jedino što možete radite, dodajete se i pivotirate. Ok, kreće vežba na ovaj način. Ja bacam loptu jednom od igrača, kad bacim njemu loptu, vas dvojica idete ovde da ga udvajate, zatvori prvi pas, zatvori prvi pas. Samo ovaj pas ovde je dozvoljen. Baciš loptu kome god. Idete vas dvojica na udvajanje, ideš ovde, zatvaraš pas, ideš ovde, zatvaraš pas. Ide pas ovde. Ajmo, Nidžo. Udvajate njega, zatvori prvi pas, skroz, puštamo samo dugačak pas. Ok, znači uvek smo na prvom pasu, ne pomere se, da bi mogli da vežbamo, uvek smo na prvom pasu, zatvaramo, drugi pas puštamo. Menjamo napad odbranu kad taknete loptu. Ok? Je li u redu? Ajmo. Ne pomera se napad. Ajmo. Idemo dalje, idemo dalje. Ajmo brže ovde. Stani, stani. Požuri. Brže malo. Ajde. Zadrži trenutak loptu samo. Ajmo baci meni ponovo. Ajmo početna pozicija ponovo. Spremni. Ajmo. Ajmo, ruke gore, ruke gore, ruke gore. Idemo, idemo, idemo Nidžo. Ajmo dalje, dvojica, kasni on. Ajmo dalje, dvojica, desi. Idemo dalje, idemo dalje. Ajmo još, ajmo još. Ruke gore, ruke gore u dvajanju. Igrač ovde stalno kasni, ovaj treći ovde. Nije laka vežba, mnogo teška, ali... Ajmo, promeni napad odbrana. Raširite se malo, napad. Idi na centar skroz. Idi skroz na bočnu liniju, idi skroz na bočnu liniju. Spremni? Idi između, između dva igrača. Između dva stani za početak da bi mogli da trčimo. Ajmo. Ajmo brže, ajmo Balša, kasniš, brati. Ti si na prvom pasu i dole. Ajde, je bilo lakše, malo odbrani, priđi. Priđi ovde, osim. Priđi. Priđi malo da bi bilo lakše. Ok. Smo spremni? A? Ruke gore. Ne, stani, Balša, greška, Balša. Ti zatvaraš pas njih dvojica, Đole, vas dvojica udvajate. Vas dvojica udvajate, ti trči s ove strane, zato sam te stavio ovde. Ti trči s ove, ti, Đorđe, trči s ove, ruke tu gore, ideš na ovaj pas, Balša, zatvori ovaj pas, skroz. Aj ponovno. Počinjemo sa manjim rastojanjem, pa onda širimo. Malo pre je bilo veliko, pa nisu stigli. Ajmo. Spremni? Između igrača, početna pozicija. Između, ide između. Ide između. Ajmo. Ajmo, Balša. Ajmo. Ajmo brže, ajmo brže. Ruke gore. Ruke gore. Ajmo. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Stiži, stiži, stiži. Ajmo jedna odbrana. Ruke gore, ruke gore. Pivot napad. Pivot napad. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Ajmo Đole. Ajmo Đole. Idemo dalje. Evo je, pipnuli, promeni. Deluje lagano, naravno da nije lagano. Još kad pomerite igrače napolje, pogibija. Ali moramo da radimo da bi ih uveli u rotaciju. Ajmo. Ajmo još jednom, malo se odaljite da vidimo. Šta smo sad ovde mnogo grešili, napadači? Zaboravljeni element u košarci, pivotiranje. Evo je samo da telefonirate, ajmo malo pivot, pa ti uđu dvojica, dođi Nidžo ovde, udvojite me ovde, pa fintiraš tamo, pa uđeš pivot između, pa dodaš loptu. Ajde, malo da igramo košarku. Ajde. Spremni, između igrača, između, ajmo, ajmo. Gore ruke, pivot Balša. Gore ruke Nikola. Gore ruke u dvajanju. Ajmo dalje, ajmo dalje.
Dvojica, idemo dvojica. Gore ruke. Evo je Nidžo. Hajmo dalje. Evo je. Nema pivota, presečena lopta. Okej. Hvala momci, hvala puno, sedite. Hvala, bravo. Da ponovim samo. Gradimo odbranu. Prvo individualna odgovornost, pritisak na loptu. Druga stvar, izbacujemo loptu iz sredine. Treća stvar, odskakanje ka lopti ili tranzicija od čuvanja igrača sa loptom do čuvanja igrača bez lopte. Četvrta stvar, close out. Čuvanje igrača bez lopte, utrčanje na igraču sa loptom. Peta stvar, ovo što smo sada radili, defanzivna rotacija. Kako ćete, šta ćete, vaš izbor, sredina, šta zatvarate. Posle tih defanzivnih rotacija šta imamo? Opet se dešava u igri close out, zagrađivanje koša, komunikacija. Još nismo dotakli blokade. Kao što vidite, koliko ima stvari koje treba da branimo pre nego što dođemo do igre blokade. Pa kad onda na to dodamo blokade na igraču s loptom, pa blokade na igraču bez lopte, pa specijalne situacije kako da čuvamo low posta, kako da čuvamo šutera, kako da čuvamo izolacije ovde, onde, onda nas sve zaboli glava. Nadam se da vas nije zabola glava od ovog mog predavanja. Hvala vam puno na pažnji i naravno ako imate bilo kakva pitanja, izvolite.